Polazak na put, naravno šlogiran sam, jer kao i svaki put, nikad se ne naspavam pre putovanja. Kasnim naravno, bar jedna pola sata, treba sam u 7 da pokupim taliće, sad je 7:20. Predstavu nemam kako ćemo da se spakujemo u Porschea, s obzirom da sam poneo ranac sa foto opravom, još jedne patike, torbu ovu veliku sa stvarima i laptop. Seli kren. Ulazi polako, ide ka dušavnicu. Isključi se na ono glupo isključenje kod forma idealac Dušanovac. Dobro. I tu staje da se strane. Evo ga, to glupo isključenje. Gde on meni rekao da stanem? Ja pojma nemam. Nama je plan bio da krenemo u 7. Znači da pokupim taliće u 6:30 i da krenemo u 7 kako bi u Ljubljani bili oko 12, jer to nam je prva stanica. Trenutno je 7:36. Znači nismo ni krenuli, mi kasnimo skoro 40 minuta. I nalazimo se na Dušanovcu, a Porsche u Zemunu. Divan početak. Evo ga brat Talić. Stigo je. Ja želim da izađeš da vidiš gde si parkirao. Vidim, evo ti jedan ekran. Ne, ne vidiš. Ne vidiš? Ne vidiš. Molim te, pogledaj. Aha. Profi. Mislim da si se lezno za parku. Lagan. Neće stati. Neće stati ništa. Neće stati. Neće. Kaže kamera 360. Druže, prišao je na milimetar, strašan je, majke mi. Od opet. Nemoguće da je ovako dobra kamera, da ovako dobro parkira. Ovo je tvoje. Hvala, divan. To je moje. Ja ne znam kako ćemo da se spakujemo. Mala je. Ja bih prvo tu. Uvijek. Tu moju. Misliš? Da. Hvala. Dosta. Ja bih konicu skijem. Šta sad? Sad mi beži. Ima još stvar? Da mi kupimo tamo stvari. Čekaj, okej, čekaj. Vraćamo se za 5 minuta. Uspeli smo, Tetris. Dve ove velike torbe ovde, ranac stavit ću ovde, laptop ovde. Porodičan auto je ovde. Porodičan. Patike moje, Talićeve, foto torba. Kasnimo sat i po vremena, treba sipamo gorivo. Ajmo. Ajmo. Evo, sipali smo gorivo, stalo je 12.000 dinara sa dva sandviča. Sad ćemo da restujemo potrošnju. I nećemo više ništa snimati do Zagreba, zato što, do Ljubljane tačnije, zato što je najdosadniji put i nemamo više. U svakom vlogu snijamo kao idemo tamo i snijamo ni timelapse. Možda ako nešto bude zanimljivo. Samo ako bude zanimljivo. Da recite koliko imam do pumpe, ovdje se resti. Ali ću opet smušti u Hrvatsku bez problema. Polako. Opa. Jaaa.
pitu nas je carini gde idemo, rekao smo do Monte Carla. Rekao je, blago vama, lepo se provedite. Nije istina, lažeš ljude, pitu je, jel imate smeštaj? Da, imamo smeštaj, ne, verujem. Ne, u kolima ćemo vas pomoći. Sloveniju. Hoću samo da se ogradimo da nisu sve ove bube hrvatske. Znači ima i srpskih buba i slovenačkih. Nekako je sve lepo pokošeno u Sloveniji, primetite? Nije mi jasno kako ovo brdo pokose. Nema pojma. Je sve lepo, zeleno. Onda uđeš u Italiju i užas. Jezivo, gore nego kod nas. Gde u Italiji? U Italiji. Da te stop. Pa oni su, znači, mnogo su prljevi. Ne sviđaju mi se uopšte. Naša prva stanica je Ljubljana. Došli smo ovde da se vidimo s našim prijateljima. Bili smo davno ovde, Talić i ja, sa Strahinjom sat na ruci kada smo snimali za njegov kanal. Baš smo se sprijateljili sa Pušnejcom koji radi marketing za zastupnike Rolexa u Ljubljani. I inače i on veliki ljubitelj Porschea, vozi 996, tako da idemo sa njim da popijemo piće, da vidimo šta radi, da li ima nešto novo od satova i jednostavno da se podružimo. Jedno od pitanja je gde parkirati u Ljubljani. Kongresni trg je lokacija gde je možda i najbolji parking u Ljubljani, a u samom je centru. S obzirom da je ovo prvi put da smo na nekom dužem putovanju, potrošnja 10.2. Vozili smo 104, 150. Mislim da je ovo zadovoljavajuće. Još nam imamo preko četvrtine, a sipali smo na poslednjoj pumpi u Srbiji. Ja zadovoljan, Taliću. Ja sam prezadovoljan. I ako dolazite automobilom, gde ćete parkirati? Šta to znači? Ako dolazite autobusom, onda vas bolivo. Parkirajte da hoćete autobus. Da. Vidio ovo što vozi. Jede picu i vozi. Napali su nas. Šta vozi tu? Skate jede picu. A skate sa 4.. Au. Ima neki tvoj kolega. Je li električan? Jeste. Jeste. Šta smo naučili u Švajcarskoj? Free parking nije besplatan. Free parking znači da ima slobodnih mesta, a ne da je besplatan parking. E šta kažeš to prvice, za koliko smo stigli do Ljubljane? Za 4 minuta. Kako se gleda? Sad ću vidim. 4 sati i 15 minuta. To je lepo. Dobro prolaz. Lepo, lepo. Super što smo u mraku ovde. O, hello. To ste vi. Ništa, reset, stigli smo, idemo da vidimo malo kako izgleda Ljubljana. Gasi GoPro. Lepa ova Ljubljana, a? Jeste, lepa, majke. Sviđa, stvarno? Ovdje. Mislim da je previše mirno. To nije. Znaš da si pijen u barku? Da. Ne znam zašto je ovo na sred puta. Samo smet. Sijad. Da. Ovdje pazi se. E, da. Ovdje ima mnogo biciklista. I kad smešno slušalice, nisam u životu. To je Šrek. Mi treba imamo pravo. Znači, ako ste u Ljubljani, idite u Pops da jedete picu. I ovde smešte bio nas. Ovde smo bili smešteni, kad smo bili gosti Pušnejca sa Strahinjom. Kada smo snimali njegov vlog iz Ljubljane. Nije ovde to, Pavlić, izgubili smo. Ne, to nije paralel. Inače, pre nego što se nađemo sa Pušnejcom, moram da vas upozorim na nešto. Puš je isti Pera. Oni izgledaju isto. To je nevjerovatno koliko liče jedan od drugog. Ja bih volao da se oni upoznaju. Međutim, Pera opet nije pošao s nama na put. Biće prilike. Ali Pušnejc i Pera, dva ista lika. Iz dva različita grada. Evo nam ga Nejc. Gde si Nejc? Nejc je zadužen za marketing Malalana. Vozi Porschea i takođe je fotograf. I sad će da nas vodi na kafu. Idemo na kafu. Ajmo, bežimo. Završili smo piće sa Nejcom. Dao je super predlog da krenemo kao pati zajedno, jer ima neki put Krivudavi
a na kraju tog puta se nalazi neki burger house da klopamo i onda mi nastavljamo put, on se vraća nazad, a taman ćemo iskoristiti priliku da se provozamo sa dva Porsche. Da li ću ti odgovarat? Da, što ne bi mogli? Da li kao suvozač i ja kao vozač. Push Nate. Vodi put. Lepo je 996. Carrera 2 na Olinsu i Cup dvojkama ako ne greši. Ali reći nam on tačno što je rađeno na autu. Upravo skrijem sebi opravdanja ukoliko mi pobegne da ja neću da divljam i tako da, to. Da. Osto mi alat u djetreku. Ovaj asfalt ima toliko gripa da mi nemamo u Srbiji ovakav asfalt. Sjećam da imamo mnogo više gasa od njega, inače bi nas ubio. Što ne znamo put. 996, kakve puteve za vožnju imate, to je... A najbolje. Strava, znači. Najbolje. Reci mi, tvoj auto, rađeno je nešto? Ja sam rekao, znam da imaju Olins ogibljenje. Da, ima Olins, ima semi-solid engine mounts. Dobro, znači powerplex neki. Da. Poluvjetan. Da. To, dobro. Ne znam šta jer je vlasnik prije mene to radio. Aha, dobro. Gume su Cup 2, to sam vidio. Gume su Cup 2, pločice su PFT, mislim da. Neke performance? Da. Dobro. I mislim da su custom diskovi isto. Strava, ali se vozi... Lijepo. Baš. Da. I sviđa mi se što je auto, znači on je crn, imaš ove kao retro felne. Da, to je Fuchs Ripo, da. Čekam još kapice. Dobro, doći. I imaš terakota interior, što je jako retko danas. To nije klasičan red, nego je terakota. To je baš dobro. To ja zovem porno red. Porno red i naravno manuelni menjač. I u supremu stanju auto, s obzirom da je prešao koliko? 220.000. 220.000 km. Ludilo. Ništa. Lijep je. Ajmo jesti. Ajde. Taliću? Da. Šta znači ovo? Ne znam, ovdje znam. Piše nešto upe, ne vidi. Kako se tebi sviđa 996? Sviđa mi se zvuk. Ima onaj bypass. To ima crno. Nazad pišem u Carrera. Sad je crno. A ti bi da piše Carrera si. A nešto malo srazbi. Mi nemamo gde da si provozimo. Nema policije nigde. Da, nema nigde. Policije nigde. Ali znaš zašto? Zato što su dobro. Kulturni. Oni su kulturni. Ja, vidim, gledaj, snimi sad ovdje. Naseljeno mesto, svi su da. Normalni. Svi voze normalno. Prođeš naseljeno mesto i voziš kod čovjek pun gas. Tako je, da. A mi vidimo naseljeno samo pun gas, da. Zato ima policije kod nas toliko. Završali smo druženje sa Nejcom. Otišli smo na burgere i sada se vraćamo. Tačnije, sad idemo dalje. Nastavljamo kao pati. Tamo nas čeka Đole sa devojkom. Oni su došli dva dana ranije sa BMW-om i8. Idemo bude? Rijeka desno. Rijeka desno, znači idemo kao pati. Sutra, kada ćemo da krenemo sutra? Lagano, ujutro ustajemo, naspavamo se do ručak. Možemo da se provozamo malo i idemo za lagodi gar. Večera spravimo plan sa prijateljima iz Hrvatske. Tako je, oni će da nam odaju sve tajne na putu do jezera Lago di Garda, koja je naša sljedeća stanica. More, Aleksandre, more! Opa, ti ja vidi kako je lepo ovo spuštenje. Pogledaj samo kako to dobro izgleda. Letovo sam ovde 2021. Jako je lepo. Za preporuku, restoran Ružmarin, Bevanda, hotel Grand Adriatic, top, idemo tamo sada. I tamo nas čeka Đole, mi smo njemu rekli da ćemo doći oko 2 popodne, sada je 8. Tako da, baš nas briga. Znači, mi se najviše sviđa na ovim putevima, mislim, to smo zajedno zaključili. Ovi, što malo voziš, pa neki restorančica parking, kao oni dajneri neki. I on,
onda možeš da se provozaš, malo izdivljaš. Napraviš sebi cilj sa drugarima. Napraviš sebi cilj i to je to. Nema semafora, nema gužva, nema ničega. Gas! Gas! Ponašaj se, Marko! Ponašaj se, Marko! Ja kupiti glis. Vidite, da štrači, a gledaj kako se ne oblačilo. Ovde su, znam da nikad niko neće pitati, ali ovde desno, su najbolji burgeri. Ništa lepše nego more u sutak. Stigli smo, kasno, jedno 6 sati. Parkiraj. Kakav nam je pogled iz sobe. Idemo sad na doručak i nastavljamo putovanje do jezera Lagodigarda, s tim što ovog puta ne idemo sami, već idemo sa našim drugarom Đoletom koji je došao sa BMW-om i8 iz Pančeva. A viš kakav nam je soba ovde, neki mermer, odvojeni kreveti, čisto se zna. I najbitnija stvar je kupatilo, kao i svaki Srbi. To ćemo da ponesemo. Ali čukao sam novi šampon. Ćemo sljedeću stvar. Smit. Room servis. Room servis. Kesu za prljeve stvari za kraju. Hoću, ono ću ovu ružnu kesu. Koliko šampona ovdje imate ruži. Dobar dan, dobar dan. Jedna pitanca, da li možete imati kesu, ono još jednu za prljave stvari prljaveš? Širaz, bo ja ne razumijem. Aha, bag for clothes. Širaz. Rušnik? Use closed bag. Like this, so just for small. Just a second. Takvi. Thank you. Može. Ne treba, Thank you. Tao ću se ne sviđa ovaj lift kojim smo išli malo. Lepši, no. Ali onaj nam je bliži. A, da, kada je ruč. Zvore nas. Ćao, se sviđa. Nemoj. Nemoj da mu se, samo ćemo se pojaviti. Faktor iznenađenja. Alo! I što nam je to? E, ali te ribice... Što ti sad ovde ih smaraš? Oni se sudaraju po ceo dan, vidiš? Zabacio malo pa posle resta. Čekam Talić da dođe da se zapakujemo i da nastavimo našu pustolovinu. Takođe, čekamo i Đoleta. Znaš mi se sviđa kod sivog auta? Što je on prljav, ali je čist. Koga čekamo, molim ga, samo reci na glas. Čekamo Đoleta Veselinovića koji nas je toliko požurivao i sad on kasno. Mogu bi da obrišim prilazom. Evo ga njegov auto. Na Pančeo tablice. I on misli da će ljudi u Montecarlo. Električni BMW i da pređemo na Opatiju. Kako je lepo. Thank you.
ćole. Brate, spoli ti, molim te, vozača BMW-a. Evo, šoku sam. Šta je to, Telenor kartica? Telenor kartica. Telenor kartica, šta ste studenti? Ja sam programer. Doviđenje, ja sam otišao Tolić. Idemo na jezero Lago di Garda, tamo ćemo da provedemo isto jednu noć i onda krećemo za Monte Carlo. Yes. Đole se žalio. Žalio se zato što na autoputu vozimo 140, a po magistrali vozimo 140. I onda se žalio što mu bacamo kamenčiće i ja sam zamolio Talića da zatvori šiber i prestane da baca kamenčiće. Zbog ovoga mene slomi Italija. Ovi kamioni, mnogo je velika zemlja tranzitna. I onda preko dana svi oni putuju. Pogledajte šta je to kamion. I mi smo stali. Jonas. Keep left. Stižemo do naplatne rampe, a? Da. Ja sam čuo da su u Italiji... Te skup? A, ovi sviraju. Svirajte. Gac. Kao na svadi, sviraš ponu. Ode. Oho. Dole. Ne moguće da je 20 eur. Opa. Ova ne uvlači kartice, ova samo... Opa! Kaže da imaš dosta. Arrivederci! 20 eura samo! Ja ti kažem... Nešto mi je jeftino. Šoliko smo se vozili? Prošli put smo se oduševili. Evo, kažu... 21,4 eura, kaže... Da li kredit banka? Da, sad ću ti dam. 10. Dakle, pola eura. Stižemo na... Lago di Garda, spavat ćemo u mestu Sirmione. Morali smo da pošaljemo tablicu od automobila kako bi nas pustili da uđemo na to poluostrovo. Tu je neki stari grad, šta znam, mislim je i delo je kao poluostrovo, ne znam šta je. Sad ćemo da vidimo. Da vidimo. Temperatura trenutno 24 stepena. 24 stepena, a mi stižemo za 8 km. Wop. Kakao ležeć, ha? Ne osjetiš ga. Konim se, ja dočekam da najdem na štitu. Pa znamo gdje idemo. Mislim, ja sam u kutu sudi. Pot, vidi ovo što je lepo. Boat Trend. Evo ga, Boat Trend. Male palme. Što je sve nekako lepo. Evo ga ležići, ljudi, gledajte ležići. Wow. Idemo, 42. Op. Oprija. Skuza, signori. Skuza. Hello. Ah, number plate. Certification author? Yes. Name of it? Olivi. Olivi? Yeah. Okay, if the stop green light, you can go inside the car. If the stop police on the right, green light, you can go inside the castle, and the straight on 500 meters on the left. So, so just? Okay, thank you. Scusa, signori. Idemo, mnogo volim vaš engleski. Da, ništa ga nisam razumeo, ali rekao da idemo valjda prava. Znači ovdje zapravo... Ja sam čuo red light. Red light? Kaže red light kad piše go 100 meters. Ne, turn left. Pođi. Skuza. Crveno je svetlo. Mi ćemo da uđemo pravo. Da, idemo tamo. Skuza! Pa mnogo je ljudi ovdje.
to ti je policija lokala i to ti je Rambo na srcu. Kod grad odam moram završiti kolima u pešačkoj zoni, jesi provalio kod? Što je veća gužba, to je zanimljivije. Što vrišti gas? Gde ćeš ti s kjerom? Ovo ide samo prav. Ti si sigurno? Mi treba da idemo ovdje da se uži i uži. Možemo uzeti ovdje drive-in pizzu. Hotel Olivi. Olivi, strike on. First team man, strike on. Ništa mi nije jasno. Iskreno, prvo sam mislio da smo zalutali. To je to, to je to. A zapravo nismo. Olive and Spaleo. Da si rekao desno. Sad bi trebali ili ovdje ili gore. I don't like this. Please, book in another hotel. Najbitnija stvar u sobi je kupatilo. Koje može da prođe? Aleksandre, si zadovoljan sobom? Poslužilo nas je vreme. Vreme nas je poslužilo. Kiša krenula da pada. Ajmo po stvari, pre kiša, ozbiljno. Kiša pada. Pa pre jako ti. Ali mi smo vuda prošli kolim. Da. Bože, kakva avantura. Si se videla ona? Ajmo, top. Sale ukrao kišove. Gosti hotel. A su svi različni. Najbolji kišobran kad grmi. A ljudi se kupaju, pametni. Ja moram pokažem ljudima korenjače. Korenjače. Male korenjače. Nismo snimili na recepciji kada smo diktirali registarski oznake vozila. P-A-I-I-I. Kako to misle? Vadimo stvari i javljamo se. Jezero Hralepo, vidjeli smo ga na krasku, tražili smo restoran, nešto mi se iđe radno vreme, ovo je to top, od 12 do 2 i od 7 do 10, tako će jeliti na zeti. Put je bio odličan, zanimljiv. Koji put? Pa nismo ga ni osjetili, eto, dobro, pitanje, koji put? Koji put, jesi zadovoljan ovaj vožnjom? Ja sam. Tempom za vožnju. Pa si zadovoljan? Zadovoljan sam, mogu sam da pratim. A dobro, ne baš. Što, šta ne valja, Talić? Položili smo 140. Evo, sad jesmo 140. Jesmo, sad je bilo malo brže.
Dobro. Dobro, došli na terasu Sirmione. Mi se pakujemo, idemo na doručak i krećemo ka Monaku. Idem. Ovo je lift. Ovo je lift, je kao ludnik se. Kako kožno se. Tapeta, jevde. Šta je bilo u nas, to me zanima. Daj sam katalog za tapete, za lift. Ovo ću. Koju ćete boju? Možeš. Vidi, ja sam se kamuflirao ko oni komercijalna banka reklama. Nešto lepo. Ovdje mi nešto telo je. Tako ćemo ovdje u sedmima da budemo zajedni. Ja bi ovdje. Kada jutra biće? Pa gde ste vi? Ja me još čekam, već ovdje drugi put jedan. Ja idem. 1000 krasana, nešto malo šunke i u principu sve to što ima ovdje. Jabuka. Palačinka. Opa. Đorđe. Svi su tihi ovdje, provalje. Niko ne priča, nisi tu. I ovi tamo ljudi. Čekaj. Mi smo naravno najgori. Idemo sad do onog restorana. Ne. Top Gear. Sigurno. Plan je bio da odemo do restorana gdje je bio Top Gear. Ali, pošto je sad vremena odavde, neće ovdje idemo tamo. Nismo išli na krempit u Hrvatsku, nismo išli u restoran Top Gear. Mislim da do kraja nećemo ispići do Monaka. Kada će bude Monte Carlo, moja jaka. Svi vratim u spa centra. Znaš da auto plače da sam u ostrošnom perjanici? Baš je prljav. E, naučuli smo se pakovanjem. Možda mi daš? Joj. Ne, samo ću ovdje. Uzao sam svoj džemper kašmirski, ali ne znam da li ću moći da ga spakovati. Boje, stavi nazad. Će biti glupo da vozimo sa otvorenom haupom. On je lepo, može i ovdje gore da stoji. Slaži se. Ne znam šta je to. Šta je padalo ovdje na ovdje? Da li ću? Nešto nije gledo. Nešto smo se ugojili. Opa. Vrati. Znači, auto je ispred hotela. Spakovali smo se, obukli smo se, uradili check out, platili, sve završili. I? Đole kasno. Đole kasno. Vjerovatno je kasno i onaj dan kad je sam kretao. Kako je dobro kad ne kasnim ja, to je nevjerovatno. Jo, mogli bi neke fotke napraviti, a? Ajde. Sale pravi fotke za story, ispred hotela. A mi je uživamo i poslije ćemo da otkupimo njegove storije za naš story.
skoro smo došli do autoputa i shvatili levo. Nemamo pumpu, tako da smo krenuli da tražimo pumpu. I u potražnji, pošto smo našli jednu pumpu na Google mapama, odlučili smo da odemo na nju. Prošli smo pored pet pumpi, ali ne, odlučili smo da dođemo na ovu pumpu i evo upravo stižemo. Mislim da je Đole trenutno u šoku. Ima i car wash. Opa. O, nema car wash. Nema car wash. Šta kaže da je gorivo? Kaže neka stotka. Pa tamo da je 2.14 verovatno. Ovdje ima samo 95 oktana. Ako sipaš, ako pustiš da ti oni sipaju, to košta 1.97. A ako ti sam sipaš, to košta 1.82. Znači 15 dinara po litri razlika ako sam sipaš. Nekih 180 km do Monte Carlo. Iskreno nadam da vremenska prognoza laže. Pauze. Pauza. A? Ne, idio. Kako ti se sviđa auto? Vrh je auto. Sad ću da isprilja farmerke. Neće, imam duge noge za igre. Opa! Aha! Ti, imaš novčanik? To je to. Već? Ajmo tamo, autogrill. Hello! Ćao! Kakva ekipica, ej, kakav ti auto za Monako sa tim vratima. Lambo Doros na BMW. Jednu stvar moram ti kažem. Dao si migavaca za sve BMW iz Beograda u zadnjih 3 godine. Ej, jasno. Znaš, jer sam ovo BMW. Ne tebe sam, brate, ako vide ovi iz BMW Srbije, pitaće mi auto. Ajde, kupi mi. Čajem s njim. Ne znam, ali dobiješ i vareč. Njelaš. Za popit. Pa ne znam da li se kuva ili se jede ovako. Prekupi mi tamo. Šta si kupio? Kupio sam, brate, čupa čups. A gde ćeš s tim? A, svađit ćemo se. A? Rekao da imam mnogo mesta kolina, pa sam ja kupio ništa od igric. A? E, sad imaš te dve stvari. To je to. Najgore od svega što smo mi hteli da mu napakostimo, a on je sam sebi kupio lizalicu. Ništa, nastavljam. I dolazimo do naplatne rampe. Svaka čast, kako si vozio, ej. Čak si potrošnju ugorio, 11.3. Ej! A? A to je zbog užvanih kamiona, ubili su nas u pojam. Nenormalno ima kamiona, baš ima. Vidi ga komšije. Da li ima lepših tablica od ovih Monako tablica? Nema. Ja mislim da nema. Nema. Meni su te tablice san. Volio bih da živim u Monaku samo da bih imao te tablice. Još nekih 20 km do Monaka. Iskreno, nikad dužih 80 km. E, možete da smo zadnjih 80 km vozili? Da, kao 312. Znači ovaj grad Ventimiglia je grad gde većina ljudi spava kada žele da budu blizu Monaka, a da ne plate Monako cene i onda se spava u Ventimiglia. Glup gradić u Italiji, lep je, ali ništa spec, klasičan italijanski gradić. Ja, buongiorno. Znači ovih 40 eura i onih 21... 21, srpski. A?
60 eura. 60 eura je drumarina kroz Italiju, u jednom pravcu. Nastavljamo do Monaka, ja čekam da vidiš ono spuštanje. Ono spuštanje kao u Budvu kad ulaziš, isto. Sad će vidiš. Kao u Budvu. Bude se vozi EPM, tako da vozi trava. Bude ćemo skoro plus. Pa ne, ne, ne. My love, send me money, please. My enemies are after me. My enemies. My enemies. Prevelika je gužba u Monaku. Iskreno, malo mi je drago što, što nećemo spavati baš ovdje. Samo tu već F8, a? Ja iskreno ne znam moje Ferrari, to moram da pojedem. Ja se totalno kako izgleda grad i da li je gužva, vidi. Četiri. Na dizelici R6, 7R i Tesla. R4. R4. Si vidio možda da je to bio neki auto koji nije Wagen, osim Tesla? Idemo u EZ da vidimo kakav nam je hotel i kakav nam je smeštaj. Tako da, malo je gužva, ali dobro, šta, koliko je sati? Pola pet. To je to, špic. Smo toliko niski, pa nije ovo je Porsche, druž. Ovo je Porsche. Tokyo Drift. Pođeo smo da su napravili ulaz do ulicu niže, da. Ti se parkiraš, pa ja se već smorio, ne? Ajmo unutra. Ajde, pasuš, gdje su? U auto. Stigli smo, lijepo mi hotel, ovo je smeštaj. Ovo je smeštaj. Opet smo... Ali ja moram nešto pokažem ljudima. Znači, u ovoj prostoriji, ovdje levo, ide levo. Ovo je kad nisi dobro. To ti je samo... mokri čovar. Nemoš niš? Kino spet. Ovo je dobro. A ovdje imaš da si kupiš. Glavni razlog zašto smo izabrali ovaj hotel je spa koji se doplaćuje. Prelep je. Da, baš lepo. Tako ovo drvo me nervira, to je malo da maknemo. Nije stvarno smeta, pogledaj. Četiri piva i čigi maknemo sami. Smestili smo se u hotel, kako vam se sviđa? Kako se tebi sviđa? Tebe još nisam intervjuisao do sad. Molim te mi reci, kako ti se sviđa? Loše? Jole. Si pričaš o ovom hotelu, ja pričam o celokupnom putovanju. Super! Oje, pa nismo došli da budemo u hotelu. Tablica mi je top. Koja je tablica? Ne znam što je crna. Sedaj u kola gladinsku. Da. Znači, kako vam se sviđa? Odlično. Da, sve super. Sve super, Taliću. Sve predivno. Samo da krenemo. Samo da jedemo. Idemo da jedemo, pa idemo u Monako posle. Opet pada kiša i dalje nije opran auto. Ali kako su govi u Titanium odradili, on nije prljav nikad je prljav. Nije ova naša kiša, čista kiša. Uđu u auto. Evo nas na pumpi u Monaku. Koliko je stalo? 7 litara? Nemo. Morao smanjiš malo. Smanjam ništa samo pogledati. 98 oktana napada. Nije nikak što pere Ferrarija na četkama koje žive sa muštika Ferrarija. Znaš da nije njegov? Nije njegov auto, pa da. Malo izvuci pištolj. Lep. Pa šta mi je jedino čudno? Kad god smo mi na pumpi, da. I Đole. Đole više puta od njega sa pumpi, ne znam što on radi. Respekt.
A to je to, tale. Koliko imaš tamo? 35. Dobre. Dobre. 450. Ne možeš do 50. Pa to je bar 100 eur. Ajde. Ajde još malo. To. E, još 3 eur. Ajmo, ta ovdje ćemo zbog. Mislim, nikad više nije bilo gore. Sipaj go čeka. Šta ti je rota? Še mi dosta. Kako se? Aha, piše nešto. Ticket kod, kakav ticket kod? E, mora se kupiti kartica možda. Slušaj, evo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ce kod est invalide. Opa. Znači, kako se kaže 3? 2. 3. 2. 3. 5. 5. 7. 7. 8. 7. 6. 6. 0. 0. 3. 3. Sélectionnez un programme de lavage. Pré-lavage, shampoing haute pression. Petit bon père. To je mostar. Šta? Ovo. A da? Pa neću mostar. Sad ti mostar. Ne znam šta se znači. Šest, brate, šest. Ko ti znao šta? Pa nije to mostar. Evo ga šest. Pokvario si mašinu. Ti si bilo šta? Ukuce njegov kod. Palio mi je mostar. Mostar? A šta će ti voz? Ozbiljno. Dođi da ti, ti znaš francusku? Ideš jedan pa četiri. Ideš i ovo. Šta? Zovi brata Rusa. Nemoj da zovem brata Rusa. Tip advisor je jedinica do. Oh my god. Moment te gara. Filtrmen. Molim te mi ukucaj ovo i ne diraj više ništa. Oh man, je. Dva. Vjerovatno je kratka ova kuk. Zero. Zero. Šest. Šest. Sis. Eto ti sis. Ej, što volim. Ej, što volim. Sliki se. Ajde, teraj auto napolje. Znači, you cut on, sep. Vozimo se po stazi. Znači, tamo kuda se vozi F1, mi sad vozimo automobila. Ovo je prva krivina. I idemo gore uspredo. Ovdje oni voze 300. Ovdje su levo, sada kad se popnemo radnje, Valentino, Dolce Gabbana, Gucci. Sad će viš. Evo ih, viš, Gucci. I tu pravi spanning i formula ispod Gucci. I sad dolazimo do ovog glavnog trga, gdje svi teraju. Tu je, znači, Hotel de Paris, Café de Paris. I kazino. Ovo je kazino. Kako se mi sviđa ova Honda, znaš li? Honda, elektrativa. Čuvena krivina kod Fairmont hotela. Ovdje napriješ polukružno ovako. Kako je dobro, ja bi samo se vozio ovdje u krug tamo, a? Idemo desno u tunel. Sad gas. Sad ga otvoriš, pun gas.
Vidi asfalt. Staklo. Moram da kažem da ovde ozbiljna gospoda vozi Range Rovera. Mislim, vidim jednog sa jako Range Rovera. Svi su skockani, kulturni. Mišo nas vraća kući. Like, veliki su leškići. Jesu, ali su opet nekako elegantni. Miša je rekao da s policijom treba biti samo fin, dakle, ništa više. I da su ok, skroz. I da ne ozimo brzo električne trotinete. Ne bi malo stali u krivini da se ispričamo sam put. Idemo na doručak. Vidimo se stavno. Sinoć smo izašli sa Mišom, malo da se vidimo. I danas ćemo da odemo da se provozamo sa njim. A sada idemo na doručak. Mnogo je lepo ovde. Mnogo. Zaljubljujem se u ovo mesto. Jako. Ovo je za penziju. Završili smo doručak i sada imamo da obavimo jednu misiju. Miša. Đole je rešio da zaprsi Miju u Monaku. Lepa stvar. Bonjour. Tako da, idemo sada u Cartier da kupimo prsten dok ona idemo da kupimo prsten dok Mija spava i pere kosu i te ostale stvari koje žene rade. Kad se probude. I da popijemo kafu. Ćeš kjesu? Neću. Kako? Neću. Šampan. Hoću. U vodu. Đole, pa ti se ponovio, nisam... Brate, neće više me zajebavati što vozim hibrid. Dobro ti stoji, znaš. To mi je sledeće. Ali razvojne, pogledaj, polom je zafarban svuda, felne. Ubijen. Ali je baš ubijen auto, umoren. Dobar, dobar. Pa. Da smo spremni. Nego šta? Čekamo Samina. Otišao da preparkira kola. We'll be right back.
Ok, Šešin je trenutno tu. I gde idemo sada? Idemo ka kazinu. Da. Da će ovaj kupi prsten u Cartier-u jer hoće da zaprasi. Tako da ako gleda to je video, rekla je da. Da vam skratimo mu. Mi nećemo ići sa njim na taj događaj. Zato što on hoće to da odredi privatno. Kao i ću ovaj doma malo da zujimo ovdje, da vidimo šta se dešava. Da osjetimo vibe, što bi rekli. Mi ćemo gledati iz drona. Ovo je Hotel D. Hotel D Paris, tu ćemo sljedeći put da budemo. Ko je ovo krak? 812. Ova mi se sviđa boja, a ne. Tako je bilo pogledaj, slikaj. Da, sebe pogledaj. Da, stani. Da, mi uvatili u leđima i sam sviđu. To je tako ovo. Da. Wow. O, svelo vjetno. Sinjeto rambo. Kasi, te mate prima. Wow. E la grigia ha tanta roba, eh? No, fa niente, se me poco. Nikad neću ovdje parkiram auto, mislim naslanjam i da ga grebu. Iskreno, iskreno, sjeti. Znaš koji auto me najviše oduševio? Električni Fić. Električna Honda. I Honda, ali Fića bomb. Honda nisam vidio. Crni Fić, znaš kako izgleda novi električni? Stigli smo Đole da kupi prsten. Đole, na moje ime je rezervacija. Ajde. Ovdje nema snimanja, tako da ajde. Ulazimo ti i ja. Taliću, ostvarili smo našu misiju. Carte de Paris. Mislim, je dola. Te pati nervoz. Malo. Ništa što neće da popravi malo karte i podsezir. Golub. Tela golubica sa paščanče. Znači, šta se dešava, sad kakav je dalje plan? Pijemo kafu. Pijemo kafu, čekamo Miloša. Čekamo Miloša i idemo da provozamo da Đole se ne izgubi ko juče, da nauči put i onda idemo da se naruči. Ti ću da odeš po Milu, a mi ćemo da te sačekamo na ručku. Ale, ti si prvi put u Monaku. Ja sam četvrti put u Monaku, ali prvi put turistički. I mnogo ima ovih turista. Ovdje Café de Paris, seli smo, popili smo kafu, okej, okay, ali generalno je džok. Ništa, gledaj lokal. Lokal se raspada, znači. Bukvalno, ovo je Café de Paris. Bukvalno. Gde? Isti. Stvarno ima svašta od automobila, znači Huracana, Aventadora, Ferrarija, svih vrsta. Sve ima, da. Kulina, Nuru se ne znam gdje dele, vjerovatno tu negdje iza ćoška, G klasa, ima svega. Rolls Royce. Ali auto, auto da, auto s kojim smo se mi najviše oduševili je... Fiat 500. Fiat 500, električni, novi, crni. Dobri, oni tamno plavi. Honda E. To, Honda E, ali nju smo samo jednu vidjeli, ali Fiat 500, kuc. Svi voze na struju. Svi voze na struju. Da. Po celom gradu su električni automati. I besplatni parking. I besplatni parking i besplatno polje. I ko to može koristi? Đorđe može besplatno parking, znaš to? A prozivali ste me za i8. Samo je 16% glasova za i8, a ostatak za 997. Ovo je Petar Keci. 997 plaće parking. Da, da. A platit će, kad je to bio problem? Inače, parking je džabe. Nije džabe parking, nego je razlika u tarifama. Dnevna i noćna tarifa se razlikuju. Mi smo juče platili, ja mislim, 4 sata parkinga, 2 eura. Je, 1,7. Znači, a mogu sam da ne platim, a? I Smartova Electric ima koliko hoće, što ju voze Smarta na struju. Twizy je broj 1. Tu auto. Evo ga Mišo. Mišo. Mišo, mogli bi da, evo ga zove me. Halo. Halo. Ođe si prijatelj. Ođe si. Kao što vidiš, ove ograde su postavili. Da. Evo, mnogo se vozova električni automobili ovdje, baš je... Jeste. Ja i dalje vozim ovaj automobil na tečni neki, da. Tečne derivate, da kažem. Ovo je Porsche 718 Spyder ili ti Pauk. Jedan četvorolitarski mali ovaj automobil sa dosta snage, rekao bih. Jeste. I manuelnim menjačem od 6 stepeni plus rikverc, što daje 7 stepeni ukupno. Jedna divna
stvar kod ovog vozila, sam znaš da zbog geopolitičke situacije gorivo poskupilo jako, je, da. Ali divna stvar je što ima centralni motor, te sam bocu za LPG i TNG gaz stavio ovdje upravo ispod sjedišta. A i drugačije, s obzirom da nema ih, ovo je jedini tvoj koji sam vidio. Ovo je jedini moj. Svako svoj, ja ću moj, ali ovaj, ali rijedak auto, eto. Inače, kako je živjeti ovdje? Živjeti ovdje je divno, ovaj, ja sam došao prije nekih godinu i pol dana, otvorio se neki konkurs, bio u pošti u Monaku za dostavljača i ovaj, aplicirao sam, prošao sam kao i overkvalifikovana osoba, te sad, eto, to neko od 9 do 5 dostavljam tu poštu. Mi smo zato i krenuli, sad ostavimo poštu, a ja sam ti usput bio, pa... Da, tako je. Sad da. Idemo gore na planinu da damo poštu ovome čovjeku što on čuva gore. Inače, lijepo mogu ti reći, imamo malo tih, dosta nekih evenata i tako to, u oblasti automobilizma, da kažem. Osjećam da je bilo zanimljivo prvo dva puta, već treći put. Pa znaš kako, evo ja ću biti iskren, ovaj, kao što sam uvijek iskren, bolno. Što se tiče električne formule, to mogu i da podnesem, jer je ovaj, ajde, zanimljivo je, kratko traje, trka jako kratko traje, znači sat vremena. Onda dolazimo na pakao koji se zove Monaco Grand Prix Historic, gdje od 7 ujutro čujete po klasama 60. do 65. 65. do 70. 70. i to što je starije naravno je bučnije. A ja sticajem okolnosti, živim tačno pored staze, ne mislim, zgrada trese po cijeli dan, tako da za taj historik pokušavam da uzmem neđe smještaj van Monaka i da se izgubim odavde. Što se tiče ovaj, Formule 1, to je već atraktivno. Šta reći o tome? Ti gledaš tačno na proglašenje pobednika tamo na startnici. Na proglašenje, na startni i na... Da, na startni cilj. Zaštucao i auto, nego je sad prebačio se na plin. Dana ljepnica je da bi mogao da se krećem oko svoje zgrade, jer u toku ovih evenata gore pomenuti, da, ovaj, smo jako blokirani ovuda i neće da te puste i onda ponekad... Prvi Grand Prix kad je bio nisam ni znao za to. Da. Ali ovaj, sad ovaj Grand Prix sam već pripremio svu dokumentaciju, zaista mora mnogo dokumentacije. Čak moraš da platiš firmu da dođe da ti izmjeri koliko ti je tačno terasa i da sertifikuje dužinu terase, a onda po jednom metru možeš da imaš dva gosta. Yeah. Ako imaš terasu koja gleda na Grand Prix. I kako ti to rešavaš? Pa eto, riješio sam to, pravno sam sve to riješio, ovaj, došao je čovjek, izmjerio je laserom, znači bukvalno je proveo 3 minuta kod mene u stan, uzeo mi je 180 eura. Znači ušao je onaj pištolj, laser ovako uperio si iz jednog zida u drugi i veliš 6,3 metra. Svaka ti neko čas, evo ti 180 eura, zaslužio si ih za isto, vidi. I onda sam ponio taj sertifikat sa svim ostalim dokazima da tu živim. Jasno. Ovaj, i oni mi izdaju te karte, 12 karata, pošto 6,3 metara nisu htjeli da mi računaju ovo 0,6% čovjeka. Gdje sada idemo? Sad smo upravo napustili Monako. Aha. Ovaj, i idemo na planinu iznad Monaka koja se zove La Tourbie. Tu sam vidio da je možda jedina samouslužna perionica. Samouslužna perionica ima još jedna u Soleju. Ali da. Poslije ćemo povesti vozilo na pranje gdje ga ja vodim, a vodim ga u Monaku. Pit stop. Evo da. Reklama za pit stop, besplatna. Jeftino pranje, 130 eura. Mi idemo pravo na sljedeću raskrsnicu. Proći ćemo i pored oficijalnog Bentley servisa. A onda Monaco Rally se isto vozi ovom trakom. Jeste, to je gore Col de Turini. Pa tom trakom idemo. Aha, i tu se, kad se popnemo skroz gore... Onda ćeš da vidiš jedan divan pejzaž. Aha, gdje će Đole moći da... Znači sad možemo da pričamo i o ovoj prosidbi, tako? Sad možemo pričamo o prosidbi. Ja obožavamo ljubav i da pričam. Dakle, dvoje divnih ljudi su došli u Monako da se obećaju jedno drugo. Jest. Te je mene Aleksandar zvao i pitao me, zapravo nisi ti, nego Talić me zvao. Talić je zvao. Talić mi je pisao na Instagramu.
kao što volim da pomognem svojim fanovima, rekao sam, pa naravno Marko, pomoći ću tvojom prijatelju da nađe perfektnu lokaciju, gdje će one, nadamo se, izgovoriti ponosno da. U suprotnom, imat ćemo prsten viška. U suprotnom, Cartier, ja mislim, za 7 dana vraća pare. Znaš šta su nam rekli? Rekli su nam da od 9. skaču cene. I da će da nam računaju nove cene ukoliko hoćemo da zamenimo za nešto. Ja sam odmah rekao onaj Cartier Exer jer znamo da je to najtraženije na našim prostorima, lako se prodaje, lako ćemo ga uvaljati, što ja se kaže. Ja moram da ti kažem da ja nisam uopšte opsjednuo tim nakitom i tim glupostima. Da. I da dam 5-6.000 za nekakvi Exera ima dobrih i okov. Jeftino, iskreno ti kažem. Za prsten je druga priča. To je drugo. To je vjerenički prsten, to traje, razumiješ, i to je, evo ga Bentley, jeste, ovdje imaš poneki Aston Martin, a i Koljenan. Da. Da li znaš da ovaj auto ima sistem koji se zove Autoblip? I znaš li što je Autoblip? Nemam predstavu. Nemaš? Ne, ja sam da znam. Znači, Autoblip je kad vratim u manju brzinu, ne cima. A, to je međugas, kao? Ali gledaj, znači... A što oni to zovu Autoblip? Ne znam, vidiš, idemo treća. Vratim ga u drugu. Evo nikad. Da. Nam je odgovaralo da je upaljen auto, da je ugašen. Malo ne bi mogli, da bi samo poslanjali na... Šta je zvuk atmosfere? To ja nemam kod sebe. Divno za doživeti i čuti. Pa stvarno, svi ovi torpači kao i taj tvoj sad. Jeste. Mislim, nije više, nema to taj duh više. Nema. To ja pričam već duže vreme. I opet odeš na turbo. Otišao sam da probam, da ne bude da samo pričam, a da nisam imao. Sad sam imao, sad mogu da kažem i kad se vratim na GT3 ili nešto tako, moću da kažem da sam imao turbo i da to nije to. Što se ubrzanja tiče, svakako da jeste, ali... Dobro, da. Ne, upotrebljivost, ubrzanje, ali ovi automobili treba budu za dušu, a ovi imaju. Tako, za dušu. I voženje, znači, mnogo... Imaš taj duži osjećaj voženja u velikim obrtajima. Tako je. Organi reda ili... Ili radovi reda. Radovi reda. Radovi reda. Da zapalim jedno, ne znam, smijem li kod tebe u... Smije, ovdje je sve dozvoljeno, mi smo nezavisni, totalno, možemo radimo što god hoćemo. Nezavisni? Da. Sad ćemo tu, vidiš da se parkiramo, neđe. Možemo da napustimo prometalo. Da. Tu je Spider, baš smo pričali kako mora bude neka svetla boja da bi svi ovi crni detalji došli do izražaja. Prljav je sad, prljav je, ali posle ćemo ga povesti da se opere. Ali je zahvalna boja. Sad, ovo ti je Adriatic Sea. A ovo je Monaco. Da. Ja mislim da je ovo korektno mjesto da čovjek zaprosi ženu. Da čovjek klekne i da zaprosi ženu. Znači, ovo je sve Monaco. Sad vidimo ceo Monaco zapravo. Cijeli Monaco. Da. Ovo ti je Monte Carlo. Ovo je Monacoville u sredini gdje je palata. Gdje je onaj muzej na kraju. Da. A desno je From Vie. Tu je ovaj malo je to mirnije. Da, to je recimo, baš penzionarsko. Ako hoćeš u nekom Formula 1 retorikom da podijelimo Monako, ovo ti je Verstappen, pošto on živi tu. Da. Ovdje u sredini imamo Fernanda Alonso, a Lewis Hamilton je ovam u ovom lijevom dijelu. A on je tu, mislim da on živi. A Charles Leclerc? A on šeta non stop tuda, njega on je monogas. Čuo sam da će i Lando Norris da se preseli u Monako. Strava. Znači, sad ćemo pošljemo Đovo tvoj kartu. Nego, gdje bi ti mislio da on, znaš što, može da pođe ovamo, ajde da pogledamo malo još. Lokacija ovako. Ovo je taj neki observatorijum, ovo je bio, u stvari, teleskop. Da. Koja je koristila ova Evropska svemirska agencija. Međutim, ne radi. Ne radi ovaj već.
duže vremena, ali sam čuo da će da ga reaktiviraju. A kao što vidiš, upravo slijeće helikopter, ja ne znam, možeš i da zoomiraš toliko, ali upravo slijeće helikopter na jednu od platformi. Kažu da za Grand Prix imaju 8000 letova. Da, čak prave one improvizovane heliodrome. Da, imaju, izvlači se platforma iz druge platforme koja je na zemlji, ova se izvlači u vodu tamo. Da, da, da. Tako da, možda ovdje da je zaprosio. A da, tu. Razumijem. Tu ne moram da čutim, možda samo siđe ovaj stepenik. Ne, nego tu ona može da stoji, a on može da sjedne ovako. Pa da. Ovdje ima, evo ti, ključ ovdje imaš. Uvezak. Aha, to možeš da snimiš i na auto, je to pozadi. Da, to je to taj je klub. Automobil klub Monaco. To da. Je kao najprestižniji automobil klub na svijetu. Da. Lijevo, automobil klub, ovo je jah klub. Da. I to drugi, taj drugi privezak, to je AirTag, zato što gubim ključeve non stop. Zadrži dugme za otključavanje. Hoće. Eto. Ovako. Ja ne volim električne krovove, ja sam ovaj auto zbog toga uzeo. Sad dignemo prtljažnik, koji se diže ovako, vidiš. I onda samo uzmemo i laganim pokretom ruke, prebacimo krov. Dole i vratimo stanovište. I to je tato, da kažem i ja da sam nešto radio za pokret. Za pokret. I spuštamo se sa La Turbija, jel? La Turbija. Mapa. Mapa. Znamo gdje smo. Ovdje živi dosta ljudi, zato što je tu iznad Monaka, mada žive u Francuskoj, ali oni su svi isto rezidenti Monaka. Evo recimo ova djevojka, Sanela. Sanela je tu, evo ona je Sanela s La Turbija, tako ja znam. Škripe ti kočnice, znači su sportski. Ha, škripe kočnice, dobro je da nisu keramičke, jer bi mnogo više škripao. Da. I to me toliko me žiciraju te keramičke pločice, moram da ti kažem, kod auta, da je to, posebno kod Ferrarija, ne mogu da, znači moram ljudi da pogledam u oči, ne mogu da smislim Ferrari. Kako ti se čini ovako? Iskreno, sada posle 2000-3000 km u turbu, gde je PDK menjač i sve, fali mi ovo, Da. I mnogo se lepo vozi auto i može da bude normalan auto. Može. A možda bude i divljak, to je tačno to. To možda je malo tvrd ovo za neke gradske obaveze i nešto. Jeste, i to da, možda je malo tvrd, ali što se tiče ostalog, odlično. Dobar je. Koliko ovaj auto nema veze sa karijerom, to je nevjerovatno. Da. Koliko upravljiviji, nema onaj labavi lakši, nos. Lakši centralni motor. Kidaj bre! Kidaj bre! Ima ovdje kamera iz toga. Nema. Ovdje nema ništa. Sem ova što ja držim u ruke. Koliko fali manuelni menjač. Da, je, da. Nastavljanje brzine. Da. Imaš ležeći ovdje. Ovo sam bio ja, nije uključen ovaj. Da. Blip. O, tamo gdje smo se upoznali, jedan od uslova je bio da znaš da voziš. Tako je. Tako je. I ja sam naučio da vozim. Da, pa ja. Nisam znao, loše sam vozio, Boga. Loše sam vozio, ali trenirao sam. Sve se nauči što čovjek hoće. Standardno na ulazu u Monako, gužva, vas dam. Da, vas da ovdje se. Pa se čujemo posle. Ajde. E, sad izlazimo direkt na Formula 1 stazu. Da. Vjerovatno si snimio već ovo 500 puta. Pa. Veljko! Ovdje lijevo imamo automobil klub Monaco. Aha, tu je. I tu možeš vidjeti sve te neke pehare. Ili dajde da idemo da vidimo da li možemo da ga ostavimo se pere. Bravo, idemo desno. Formula 1, oni malo dalje. Da ne možda ubacuješ nešto na teren. Ja sam htio da ubacim baklju, nisu mi dali, ovi su me spriječili, ja sam htio da je bačim tada na Ricarda. Tad nisam volio Red Bull, sad sam veliki fan Maxa Verstappena. Odmarate li? Ovdje se gradi taj Monaco Extension. To je potpuno u vodi i tu je stan Džabevele nešto. Tu 100.000 eura kvadrat. Gledaj u telefon. Kuda? Ćao, Željko. Ovde? Ovde. Slobodno uđi, slobodno.
Preuzmi ti sad kameru, ja od ovdje se dogovorim sa mojim drugom, što mi pere auto čape. Oba kola se nalazi u perionici. Alpina, kulina, a ovdje je detailing, pa da, ovdje je detailing, keramik. Da, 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 ti. Baš su lepo ovo napravili. Fino. Vratili smo se u naše vozilo. Da. Jedan fun fact koji smo naučili je da u Monaku pojas nije obavezan. Ne mora se vezuješ. U principu policija je lagana i ne diraju nikog one prvi probleme. Tako da, da ste normalni, nema stres. Bili smo na ručku sa Milošem, družili se, pričali. Stvarno nas je ugostio. Lepo druženje, kvalitetno. Kvalitetno druženje. Došao je preuzmem auto sa Pejani. Aliću, kako ti se sviđa perionica? Najviše mi sviđa prodavnica i... I električni Hummer. Moram vam pokažem jedan automobil. Hotka! To je jedan jedini hotka u živu. Skup se trebanje od auta. Skupo! Skupo! Ma, to je bosan prezivanje kao suvenir iz Monaka za pranje. Mi je poklonio poklon, mnogo mu hvala na tome. Uvijek, naravno za sve goste moramo da imamo neki paket iz Monaka. A da nije magnet, ili oni fuš privesti što tali ispravi. I sad smo došli na glavno mesto gdje dolaze da se snimaju youtuberi iz Monaka i spoteri. Da, što je ovamo cruiser sad pa... Da, pa je zatvoreno. Dosta je bilo. Dosta, vreme kući da se ide. Talić vozi, ja odmaram malo da uživam ja, da gledam, da snimam. Došli smo u San Remo, da odemo u taj shopping. Ja, to će drugi motorist njemački vezi. Ima 770 po navigaciji, kako ona kaže. Mi imamo još 650 km i u 4 ujutru stižemo do Opatije. Ako mene pitate, challenge accepted. Mogli bi to malo da... Bar da satim. Malo da ga sežemo, a? Moram. 21.20 ovdje piše trenutno. Gas, Aleksandar Bac, Sport Plus. Sport je dovoljno. Gas. Trumarina. Znači Trumarina. Završavamo sa Italijom. Lito. 55 eur. Arrivederci. 55,7 eura u jednom pravcu. Trenutno je koliko?
12 sati u krug, 12-15. Idemo za Nova Gorica. Prvo smo na autoputu, našli skretanje za Opatiju, pa smo napravili krug i otišli do Meka. I sada sam se spustio u Opatiju, ali nešto smo se, sad smo radili, nešto na muziku, ne znam. Evo na Svičiću, to je jedno, dva, tri mesta posla. Ali... Najjača stvar što je bilo baranje vremena, izginuš po vama, krešmo se i kad dođemo do Opatije, vrtimo se oko njeli 25 minuta. Ali, 1.44 sati. Aha. A mi da idemo kriću. Dobro, čekaj malo. Eto dole idemo. S obzirom da... da smo ovaj, bili u stranoj zemlji, u kojoj nećemo ići bar neko vreme. Mogli smo malo da opustimo desnu nogu i... to je to, bar tamo dosta ljudi vozi tako. Ne baš tako, ali tako. Ali tako. U svakom slučaju, vratili smo se u Opatiju da napravimo pauzu, prenoćimo i sutra se vraćamo za Beograd i time završavamo ovo naše putovanje, našu pustolovinu, koja je bila više nego uspešna, više nego zabavna, a Porsche je iskreno u ovoj posljednjoj etapi po Sloveniji oduševio. Skužvali smo deo Slovenije. Malo je ovaj, naboran asfalt, ja se izvinjam ljudima koji žive blizu hrvatske granice. Idemo sad malo da odmremo, da se naspavamo, tako da, laku noć. Ja ću. Što ja ne volim da snimam telefonom, to je strašno. Evo ga Porsche. Tamo gde smo ga ostavili. Vjerovatno koliko je zahvalna ova boja. On je i dalje čist. Idemo na kafu, još malo diskuliramo i pravac Beograd. Ajde, Mark! Jesi naspavao? Ja, ne. I? Ja, jes. BG 2020. Tako mora! Jaaa! Aj, nisi se vezao, kršiš sabrać. Naviko sam, u Monaku je to dozvoljeno. Igram slučaja su Opatija održava i neki rally i neki skup blizu rijeke, ovde je baš aktivno što se tiče automobilskih događaja, ali nemamo snage. Aj, mislim da posle Monaka nekako će da pokvari utisak. Slažem se, iskreno mi se ne ide kući uopšte. I kad hoćemo da krenemo kući, ne možemo da krenemo kući. Može, ne može. Šta može? Idemo u rijeku da se vidimo sa Marinom. I da jedemo. I da jedemo. Kao po običaju, da god stanemo jedemo. Ali ću ćemo da izračunamo troškove putovanja. Prvo, prešli smo oko, to što im prećemo kad dođemo kući, oko 3500 km. I za to je nama bilo potrebno oko pola tone goriva. Pa nije malo, ali 420 litara. 420 litara. 2 eura, negde preko 2, negde ispod 2, znači 800 eura je samo gori. Hrvatska košta oko 60 eura. Tu nema predstavu, to ste vodio na to, nema ideje. Da, opravljam što smo išli prvo u Ljubljanu, pa smo preko Italije. Evo ovako, Hrvatska do Zagreba, računat ćemo 20 eura da bude lakše. Onda imamo, išli smo Ljubljana, 15 eura. Onda smo išli Italija, dve drumarine smo imali u ovom pravcu, mislim da su obe, jedna je bila 20, druga 30, 60 eura. I nazad smo imali opet Italiju 60 eura i Hrvatska 20 i od rijeke 30, 160, 190, 200 do 250 eura su drumarine da budete sigurni, vi spremite 250, pa ćete da budete srećni ako vam ostane. Ostaće za kafu. Ostaće za kafu. Oko 1000 eur je samo put do tamo i nazad. Sa automobilom koji realno troši 11 litara.
slago je za liter, odmah da vam kažem. Nisam slago, nego smo se vozili jer auto radi u mestu, slikali se prilike. Hoćeš i da radim. Prosečna potrošnja nam je 12 litara. Smeštaj, realno možda ćete dosta jeftinije nego što smo mi, ali volimo da imamo bazen koji uglavnom ne iskoristimo. Svaki kod, tačno iskoristili smo ga u Sirmione. Tamo smo iskoristili bazen za sve pare koji se dopunski. To je jedini hotel koji je dopunski naplaćivao bazen i mi smo morali u taj bazen. U Opatiji smo dva puta bili, imamo bazen na 8. spratu, nismo nijednom otišli. Realno, između 2.500 i 3.000 je da se odvoji za ovako neki put automobilom, da ne gledaš, da ne paziš gde ćeš da jedeš, ne ideš u Lidlu, da ne ideš u te supermarkete. 1.000 eura da, u prevodu, nas dvojica. To smo mi. O da, realno, 700 eura da. Marko, jesi glad? Uvijek. Nećemo snimati šta jedemo. Marin obećava vrhunsku klopu, tako da prepuštamo to njemu. Pizza čista desetka. Bili smo u Ohaji sa Marinom. On vozi jedan jako lep 996 Turbo. Kupili smo picu. Sada je 4 sata i krećemo lagano kući bez pesa. Više nećemo da stanemo nigde osim na pumpu. Sve o svemu lepo putovanje. Lepo druženje, lepi automobili, kao i uvijek. O, uvijek, još kad je sa pravim ljudima, to zapravo to putovanje čini dobrim. Ništa, sad je vreme samo da nađemo neku novu žetvu i neki novi događaj na koji ćemo da odemo. Ali razlog da idemo negdje putovanje. Da, jedan razlog da krenemo negdje i da putujemo, samo da pobegnemo iz Srbije. Hvala vam na pažnji, nadam se da ste koliko toliko doživjeli sve ovo kao i mi. Obavezno lupite subscribe, mi sada ulazimo u tunel i time odjavljujemo ovaj video. Ljubi vas, brat, pozdrav! Pozdrav.